Sinko, Kaži leća. kak je leća, bre? Tako ti se kaže čale na šatrovačku. Ako. A što, sinko, ni izađeš malo napolje, bre, da udaneš vazduh, bre, da prošetaš, bre, se družiš, malo upoznaš neku devojku, šta se zalepio za tu stolicu, čoveč? Pa to i radim, družim se, samo ne mora izlazim napolje. Pa s kim se družiš kad nema niki osim tebe u sobu? Pa svi moji ortaci su online, družimo se, dopisujemo se, svi smo na isti server. A, na servisu ste. Pa da, sine, tebi treba da se uradi jedan veliki servis života, da ti se promeni kajš, a onaj zupčasti sad ću da uzem, pa kad te svitnem preko leđa imati na crtom prugu Beograd bar direktna linija sa sve Nikolu Rokvića kako pešači pored. Lol. Bol će tebi da bude uskoro, vidim ja. Što se, bre, čoveče, ne ugledaš, bre, na nekoga normalnog čoveka? Evo novoga, bre, Nikolu Rokvića, bre. Čovjek, bre, pešaka otišao, bre, za Grčku, ej, bre, napravio podvig. A ti, od pešačiš do WC-a, bre, i stanjiš kičmu, bre, morate kačemo na infuziju. Ma nema, bre. Kad prodajemo stan, ima da te damo kao nepokretnu imovinu života. Šta ti je bre čale bre? Pa evo, ne igram ja samo igrice. Evo ti, na primjer, sada ako uzmeš da streamuješ, ti možeš i da zaradiš pare preko Paypala. Ali taj PayPal neki naš čovjek, mislim da ga poznajem ja. WTF. Druži se čovjek preko diska, Joko ženi se preko USB, bre, ti materi. Koja si ti pukotina? Se ja nerviram, bre, zbog budale, bre, samski, bre. Zoki, ajde, ja ću na top lane, ajde. Evo ga i srđano bavilo. Neki don't meet. ŠKK, bre.